Znači, ja svog prvog muža doživljavam kao sina i bukvalno, ali majke mi moje. I ja sam mu rekla, on je milion puta rekao, žene će se menjati, imaće on žena i daj Bože, i ženit će se, imaće i treće dete i ja mu to želim i to će, ja to osjećam da će tako biti. Ali jedina nepromenljiva žena u životu Voje je Jovana Jeremić. I to svaka žena koja bude bila s njim mora da zna i mora poštuje. Zato što Voji da fali dlaka s glave, vidi, obrnula bi ceo svet za njega da mu pomognem. Jednostavno, to što smo on i ja prošli, mi smo prošli 4 godine najtežih u mom životu. Voja je bio uz mene, Voja me nikad nije izdao. Voja me podržavao, pružao mi onoliko koliko može da mi pruži u datom momentu i njega nikad niko ne sme da dira. I bilo ko pokuša da ga dirne, imaće problem sa mnom. Jer ja ga volim na jednoj bazi, stvarno imam prema njemu majčinski instinkt. On mene kada okreni, kada mu nešto fali i vidi, znači ja se razbolim, ali njemu učinim to što mi traži. A koliko je bilo teško i da li je uopšte bilo teško iz te prave ljubavi iz koje se rodila vaša ćerka, ali da se prebacite u taj moment majka, sin, te vrste ljubavi? Pa nije bilo problem, meni je Voja bio drug. Znači, meni su se sve ljubavi, inače sad kad vratim korak unazad, ovo je najiskreni intervju koji sam dala. Desili su mi se iz prijateljstva. Sve velike ljubavi su mi bile iz prijateljstva. Ja ne mogu da imam, da vodim ljubav, ako ne osetim da je to nešto što je pravo, da on mene kapira po nekim drugim osnovama. I nije mi bilo teško jer je on bio moj veliki prijatelj i ranije. I sada je, a taj majčinski instinkt se javio. Javio se sam od sebe. Jednostavno, posle razvoda, znaš kada sam palio, sad ću ja ti kažem, kada je on imao, mislim, kada smo imali taj sa mojom svekrvom, moja svekrva nije dobro. Ja sam tu strašno bolećiva, zato što sam strašno vezana za svoju svekrvu, bivšu, jer mi je čuvala dete kad niko nije. I onda, kad je njoj bilo teško i sada, ne volim o toj temi da govorim, tom potresa, ja sam njoj dala obećanje da ću ja uvijek da budem tu za Voju. Bravo. Bravo i svaka čast na tome, Jovana. Hvala ti puno na iskrenosti. Mi smo stigli do kraja današnje emisije. Hvala ti što si po ko zna koji put bila iskrena u razgovoru sa mnom. Uvek. Hvala ti puno i družimo se i u tvom jutarnjem i u mom pulsu, pa vidjet ćemo kako šta budiš. Šta će da se događa? Da će se ove moje projekcije za Jelenu i za Natu izvršiti i desiti. Hvala vama i uvek volim da dođem u kurir, osjećam se kao kod kuće. Hvala ti još jednom.